životu vas čeka još mnogo nepravdi i sve to mora da se prođe. Kažu da se tako postaje čovek, deco moja. Jugoslavija! Brine me Moša. Nisam ja više onaj čovek koji je krenuo s vama. Tirke? Tirke ima malo ljubavnih problema, ali kad bude trebalo, bit će onaj pravi. Dobar? Nije dobar. Ovo pročira kroz noge? Da, da. Najbolji. Montevideo, vidimo se. Svakog dana u 21 na Prvom.